Zoki? Prašioci, ne mogu se ne zamisliti bez pastira, odnosno čara. Čari su kruze, dakle, ne samo zvonci koje vrtiče, da im kruva je nešto što je u tom tekstu ima za tijelo stavu, a veoma je ono da rata, da je zavite ovaj. Ono si dika svakog čara je dobro i zdravo stavo, sa velikim jakom. Nekada je u gotovo svakom selu na Staroj planini bilo majstora za izradu Botolović iz sela Rsovci. Sve je to ugašeno.